Blagoslovi oče Isu, da nastavimo našu priču od juče. Dan kada smo počeli snimanje intervjua sa vama, posle eto, više godina od susreta i druženja, uvek na Svetosavskom polju zajedno, svako na svom zadatku, vi kao veroučitelj, a mi u Svetosavskoj bašti kao televizijskoj emisiji i misiji. Dan kada smo snimali bio je Dan Svetih Nemanjića. Logično nastavljamo dalje, jer ne možemo da se odvojimo od vas i od vaših priča. A toliko toga sam se tokom noći, ako sam uopšte i trenula, pitanja setila. Počelo od toga da uopšte nisam pitala koliko ste Srba imali svuda na tim vašim putovanjima i na vašem misionarskom radu, koliko Srba živi u Južnoafričkoj Republici. U međuvremenu vi ste se, praštajući se sa nama za sinoć, setili mnogih divnih čuda Božih na vašem misionarskom radu. A zapravo se i ova emisija rodila blagoslovom Božim i blagoslovom naše Srpske pravoslavne crkve i svih svetih i naših otaca, znaju oni svoje imena, zna Gospod, što je najvažnije. Zapravo, rođena je tako što sam ja želela, kao i svi vi, verujem, da ono što ja dobijem podelim sa drugima, jer zabadava smo dobili, zabadava da dam. Pa koliko biste mogli sada da podelite sa nama, sa gledalcima bašte, Svetoga Save, putem društvenih mreža, kada su u pitanju, znači, svi ovi i ljudi, i susreti, i Srbi, pa i ta čuda Božja. Hvala, Ljiljo, na ovom uvodu. Evo, danas se proslavlja Sveti Sergij Radonješki i slavili smo ovde imendan našem ocu, igumanu Sergiju, ovde na Bagdali, pri hramu Svetoga Jovana Krstitelja. I sećući se, znači, čitavog njegovog života, da ga je Gospod pozvao i prizvao još u utrobi majke njegove, kroz čuda koje se dešavala dok je još bio u utrobi majke, dok je majka bila na svetoj liturgiji. To dete je više puta progovorilo u toku liturgije, na početku, u vreme Heruvike i na Oče naš. Tako da su ljudi prepoznaje će to dete jednog dana biti specijalno dete, da će biti izabranik Boži i da će Gospod njega voditi, rukovoditi. I kao što znamo iz istorije čitavog ruskog naroda koliko je značajan Sveti Sergij Radonješki, što se tiče i politike i crkve, koliko on bio značajan da blagoslovi kneza tadašnjeg moskovskog Dimitrija Donskog, koji je pobedio Tatare oko 1380. godine na Kulikovom polju. Znači, 9 godina pre Srba, Rusi su imali isto kosovsku bitku kod njih. I pobedili su je i zaustavili su Tatare i stavili svoje zemlje. A 9 godina nakon toga, naš car Lazar sa svojim vojskom na Kosovo isto zaustavlja Turke, koji su krenuli da poharaju ne samo zemlju srpsku, nego čitavu Evropu. Prinoseći sebe na žrtvu večnu, na žrtvu jedinstvenu u istoriji sveta, na žrtvu kao primer čitavom našem narodu. I pobedivši Turke, jer sadašnja istorija puno puta ispravlja ono što smo mi učili nekada, da smo mi izgubili Kosovsku bitku. Sadašnji istoričari otkrivaju, a što je meni uvijek bilo čudno, mogu iskreno da kažem, kako to rekao da Turci nisu ušli u Srbiju, osvojili, nego da je carica Milica tada skupila vojsku pa se odbranila, čak i od Mađara i svega, kako to mi to izgubili bitku. To je meni kao dete bilo čudno.
I uvijek sam se pitao, a evo sadašnja istorija koliko otkriva da bitka nije izgubljena bila. I što nas raduje da eto, vraćamo se pravim istorijskim izvorima. Ono što je pitanje bilo koliko Srba je bilo na ovim mojim misionarskim putovanjima i po Argentini, Severnoj Americi, evo sad u Južnoj Africi. I krenut ću prvo od Argentine, gde je po statistici otprilike oko 5000 Srba, većinom iz Dalmacije i Crne Gore, se i njihovi potomaka žive u Argentini. I sad, kao što rekao, puno godina nisu bili bez, su bili bez pravoslavnog sveštenika i pošto nisu imali druge crkve, oni su se krštavali u Rimokatoličkoj crkvi. Ostala im je slava, ostalo je proslavljanje Božića i ostalo je to da su poreklom iz Crne Gore, iz svih tih crnogorskih plemena, iz Dalmacije. I zanimljivo je da Dalmatinci nikad za sebe u Indiji neće kazati da su Hrvati, nego uvijek potenciraju da su oni Dalmatinci. To je jedna činjenica koju mi nismo znali ovdje, kao i da nismo znali koliko je taj narod tamo živeo i kako je živeo, boreći se da sačuva i očuva ono što su doneli njihovi pradede i prabake, jer većina emigracije u Argentini jeste od pre 100 i više godina i pre iz Kraljevine Crne Gore, iz Kraljevine Srbije tadašnje. Druga emigracija je znači došla nakon Prvog svjetskog rata i manja emigracija je došla nakon Drugog svjetskog rata dole. I zbog toga to je već otprilike jedna peta generacija tih Srba dole, koja je zaboravila srpski jezik, ostala su prezimena. Zanimljivo je da mnogi od njih su želili da se ožene sa nekim našim devojkama, pa nisu imali prilike i tako ostali, nikad se nisu i ženili, ostali sami. Zanimljiv je primjer iz provincije Buenos Aires, jedan grad se zove Juan Madariaga, koji je imao otprilike oko 2000 naših ljudi. I u tom gradu se desilo da ti Srbi koji su živjeli dole nisu htjeli da se žene sa lokalnim ženama i ostali su tako do kraja sami. Osnovali su udruženje Jugoslavo Njegoš, Sociedad Jugoslavo Njegoš, i ostali su okupljeni tako da oni, ono Srba što su se tamo oženili, ta njihova deca su nasledili grobove tih ljudi i održavaju te grobove, a sada ju planu i po blagoslovu blaženo počeše mitropolita Amfilohija da se tu napravi crkva posvećena Petru Drugom Petroviću Njegošu. Tako da oni, eto, to je u planu. Čeka se samo kanonizacija i vidjet ćemo šta će naša crkva kazati na sve to. Ali takav je bio plan. Tamo smo se okupljali u njihovom udruženju. Oni nešto nisu ni navikli na sveštenika. Evo, zanimljive priče iz tog kraja. Vi ste pitali za neka čuda, ali eto, to se dešavalo, pa sam ja onako revnostan odavde otišao i želeo sam ti Srbi tamo da često imaju svetu liturgiju, pa sam krenuo skoro svaki mjesec, pošto sam imao otprilike tri provincije koje sam obuhvatao, koje su veličine možda dve trećine bivše Jugoslavije. Tako da je trebalo stići na sva ta mjesta i zanimljiva je priča da sam ja njima počeo svaki mjesec da služim liturgiju tamo, u tom njihovom udruženju, i oni kažu meni, pa oče, kaže, pa nismo mi navikli na to. Kaže, možete vi malo ređe da dolazite? I kažem ja njima, onako i šale, kažem, pa ništa, dolazim ja neko sljedeći mjesec u decembru. Ne, kao oče, doćete vi kasnije. Reku, neće vam kiša pasti dok ne dođem. To je bila onako moja neka šala. Tamo ljudi žive na farmama i zanimljivo je u Argentini, tom centralnom delu, da oni imaju dve žetve godišnje i da su ljudi koji se bave stočarstvom, puno ima tu goveda i svega,
vezani za svoju zemlju i da tamo trava non stop raste, jer svaki četvrti, peti dan padne kiša i trava raste i te životinje su po poljima, niko ne vodi računa o njima, samo im se naprave tamo neka pojila. I dešava se da ja otprilike negde posle Svetog Save odlazim, znači to je prošlo skoro dva i po meseca od tog momenta i silazim na autobusku stanicu i počinje kiša. I taj čovjek, Janković, koji me čekao tamo, predsjednik tog druženja, viče, kaže, oče kiša, oče kiša. Rekao, šta je sad tu neobično da nema kiše? Kaže, oče, verujte mi, kaže, 2,5 meseca kiša nije pala, sve nam se posušilo, nismo znali šta ćemo sa životinjama našim da radimo. To je ovako malo, bila mala šala, ali eto, pa njima na nauk da češće budu, eto, na svetim liturgijama. I ono što je još zanimljivo, u tom mestu sam ja pronašao svoju familiju, koja negde vuče poreklo iz Crne Gore, kao što i moja familija vuče poreklo iz Crne Gore. I ispostavilo se da sveštenik koji je sada na toj parohiji, padre Esteban Jovanović, otac Stefan Jovanović, je, slavimo znači istu slavu, iz istog smo nekog plemena iz Crne Gore. I njegova familija je moja, tako da smo mi neki dalji rođaci. I bukvalno je bilo, znači, da sam ja iz nekog ovog iskustva, ovde našeg Lazaričkog, naše sve Lazarevskog, sve Svetosavskog, otišao dole, pripremio ta neka malo bogoslužbena mesta, onako kako sam znao i umeo, ne poznavajući u početku španski jezik. I desilo se da je, kad je sazrelo vreme, mitropolit prepoznao njega. On inače završio, isto smo godište, završio je teološki fakultet u Americi i pripremio mitropolit njega za rukopolaganje. Ja vam kažem, oče i brate Stefane, zašto bi mi sad delili ove naše ljude, ti si ovde rođen, ti ovde barataš španskim, idem ja lepo odavde s poblagoslovom mitropolita, tako se to i desilo. Mm-hmm. Mitropolit je to blagoslovio. Padre Esteban i dalje je normalno da je tamo, uređuje neku radio emisiju, prevodi puno stvari na španski jezik. Umeđu vremenu je prilično savladao srpski. I eto, to je još jedno Božje čudo, da u Argentini, tamo daleko, otac Padre Isailo, tako su me zvali tamo, nađe svoju familiju. Juče sam pomenuo teta Bosu, naša Šošić iz Karanovca rodom. To je Kruševljanka koja je stupila na tlo Argentine, bukvalno stavila svoju nogu na pristanište tamo, jer je brodom putovala sa svojim sinom iz Splita. U dan, u godinu, u dan, u čas kada se moja supruga rodila. Evo, opet ću ponoviti. U godinu, u dan i u čas kad se moja supruga rodila. I šta se dešava? Dešava se da jedno 3 meseca pre našeg odlaska u Argentinu, moja tašta bude u nekoj čekaonici tamo u Trsteniku i čuje nekog čoveka da priča da je bio u Argentini. Zamislite sad vi tu scenu. Znate li vi ikoga ovde iz Kruševca koji živi u Argentini? Znamo li ikoga iz Srbije koji živi u Argentini? A zamislite sad u Trsteniku, čujete priču, da neko tamo daleko živi bio je u Argentini. I ona prilazi čoveku, to je čika Milan Šljivić, koga sam pomenuo juče, i njegovu suprugu Ljiljanu. I ona dolazi i priča sa čovekom, ko ste, šta ste i kako ste, eto moja deca treba da idu u Argentinu. On kaže, pa neka dođu kod mene, ja ću da ih uputim, da im kažem, ja sam tamo bio, kaže, tamo živi i moja prija, Bosa, koja je, eto, kaže, živi tamo već, kaže, duži niz godina, a njen sin, koji je tamo odrastao u Argentini, je želeo da dođe
i da služi vojsku ovde, kao svi ljudi naši koji su svoje vremeno u staroj Jugoslaviji živjeli. I on je došao, služio vojsku ovde, baš u okolini Kruševca, upoznao Draganu, njihovu čerku, rodila se ljubav, venčali su se, otišli prvo u Argentinu da žive, posle toga su otišli u Čikagu i danas žive u Čikagu. Međutim, kako situacija nalaže i situacije bivaju, mi nismo nešto imali vremena da vidimo te ljude, ali u momentu tamo u Argentini, kad je naša nazača došla, imali smo neku situaciju da smo morali iz tog nekog smeštaja da bukvalno jedno veče izađemo na ulicu. I situacija je ovako, znači ja sam bio mesec dana u Argentini, jezik još uvek nisam imao, poznavao. Dolazi Nataša, mi smo tu smešteni, bivamo na nekoj svetoj liturgiji, to veče mi moramo da izađemo iz tog stana. I sad malo da vam pojasnim sliku, u Argentini, naročito u Buenos Airesu, ne možete da iznajmite stan na mesec dana, nego na godinu, na dve, unapred mora da se plati. A za hotel smo imali samo za par dana smeštaj da platimo. I iz te takve situacije Nataša pozove njenu majku, mama i tata sedu u auto, odu u Veliku Drenovu, tamo kod nađučika Milana i Tita Divlju, oni zovu njihovu čerku u Čikagu, Dragana pozove svoju svekrvu u Buenos Airesu i oni se dogovore da mi odemo kod Tita Bosi. Izlazimo iz tog smeštaja, pada već mrak, ja zaustavljam neki taksi, koliko sam znao da mu objasnim, vrlo je dobro da i on mene razume. I odvodi nas tamo na neku stanicu, kaže, za Monte Grande, kaže, ovdje se kupuju karte. Čak nam čovjek i pokazao. Mi kupujemo karte, ulazimo u neki manji bus, onako sa sitnim koferima, i ulazimo u mrak. Idemo negde, ne znamo nikoga. I tamo negde, posle sat i 15 minuta stižemo, izlazimo iz tog minibusa, kombija, i čujemo najlepše reči. Čujemo na srpskom dobroveče. Čudo ljubavi. Da, čujemo teta Bosu koja nama kaže dobroveče. I teta Bosa nas tu prima u njenu kuću, kaže, deco, ajte da večerate. Kaže, iznosi nam neke puljene paprike, to je bilo zanimljivo. Puljene paprike, mi to večeramo i kaže, sad idete da spavate, a sutra ćemo pričati. I onda teta Bosa nas prima u njenu kuću, da tu budemo. Svo vreme dok smo u Argentini. E tu sad dolazi izražaj, ono što sam juče isto rekao, da čovjek na tom misionarskom putu treba da ima jakog saputnika. Ja pitam suprugu šta ćemo se vraćati u Srbiju, gde ćemo? A ona izgovara jednu rečenicu, kaže, a zašto si ti došao ovde? Ja kažem da misionariš. Da misionarim. Ona kaže, ako si došao zbog toga, to i radi. A ja ću se, kaže, staći. I onda sam ja išao misionario, petak, subota, nedelja, ponedeljak, ona je tu bivala sa teta Bosom, onda sam dolazio, vraćao se u Buenos Aires i tako je bilo čitave godine. Eto, to je jedno čudo Božje. Teta Bosa koja je tog dana kada je Nataša, vaša supruga rođena, kročila na tlo Argentine. Da. I moja supruga je imala svoju misionarsku delatnost, dosta je misionarila među našim ženama tamo u Argentini, a ono što je zanimljivo, u jednom momentu našeg života u Buenos Airesu rešili smo da upišemo postdiplomske studije na Univerzitetu Lomas de Zamora, gde je čuveni Che Guevara završio svoj pravni fakultet. Odlazimo tamo, meni je bila želja da upišem postdiplomske na pravnom, a ono se pojavljuje na katedri za mašinstvo i profesor na toj katedri daje njoj ponudu da mu bude asistent, što je jedno veliko čudo Božje kad je on video njene ocene i njene preporuke i sve ono što ona radila u svojoj karijeri, on je dao takvu ponudu
Naravno, ubrzo nakon tih ponuda i našeg upisivanja na tom fakultetu, pružila nam se mogućnost da odemo u Severnu Ameriku i mi po blagoslovu Mitropolita Amfilohija odlazimo i to je jedan drugi segment priče kako to Srbi žive u Severnoj Americi. Hajdemo još malo neke priče o ljudima koje ste sretali, koji su se eto i momentalno pred vama isceljivali prosto molitvom i naravno malo o ljudima koje ste uspeli da pričestite iako nisu bili naše veroispovesti, prosto imali ste pomoć više. Pa nisu oni primali pričeće, ali eto, zanimljivih priča ima iz Argentine, da ne pričam drugih priča, pričat ćemo možda i o Južnoj Africi, ali što se tiče Argentine, odlazim ja na parohiju, sistem života je sasvim drugačiji, ljudi ustaju kasnije, ležu kasnije, za njih hrane se isključivo mesom, priča o postu je za njih strana i situacija jeste, kažu oni meni, ono Srba, nešto što je znalo srpski tamo, kažu, oče, mi ovde ne znamo srpski. Ako hoćeš da nam služiš na španskom, služi, ako ne, idi. I sreća je što je španski vrlo sličan srpskom, znači neke samo razlike slovne su, da tako da možete da čitate, nije kao engleski. I naravno, bogosluženja su bila zanimljiva. Dešavalo se da u toku bogosluženja, dok sam ja u oltaru, oni tamo u brodu crkve, neko mene ovako pipne za rame i kaže, ja se okrećem i čovjek kaže, e, oče da te pozdravim u sred liturgije. Pa reko, ajde da se pozdravimo. I mi se tu pozdravimo, ja im pokažem. Koliko ljudi u stvari nisu poznavali šta je liturgija, nisu znali, pa smo polako to i da su navikli i naučili šta je liturgija. Ima jedna zanimljiva priča, odmah sa prve liturgije shvatim da dve trećine njih su rimokatolici, a jedna trećina pravoslavnih, a ja sad među njima ne mogu da razaznam ko su šta su i dolazim u situaciju da ako ih odbijem od pričeša neće niko više doći, a opet ne mogu da ih sve pričestim. I situacija jeste da u tom trenutku ja izlazim sa putirom i onda ta scena kada ja vidim da svi oni prilaze i pomolim se Bogu i kažem, Bože, šta sad da radim? I dobijem misao i kažem ja njima, naravno tad nisam znao španski, imao sam čoveka koji mi je prevodio, koji je znao srpski i prevodio. Ja kažem, pitam, virimo katolici, kako se vi pričešćete? Se pričešćete sa vinom i sa hlebom. Kaže oni, mi samo, kaže, hleb uzimamo. Reku, i kod mene ćete uzimati samo hleb, misleći na naforu. A reku, pravoslavni, pričešćuje se, kaže mi, i sa vinom i sa hlebom. A virimo katolici, ako hoćete i vi u budućnosti da se pričešćujete sa vinom i hlebom, samo trebate da mi kažete vašu želju, i ja ću na vas staviti jedno sveto ulje i onda ćete se na sljedećoj liturgiji vi moći da se pričešćujete kao i pravoslavni. I tako je bilo. Eto, u tom trenutku prosto je bilo biti ili ne biti. Situacija je vrlo nezgodna i to je ono što je blaženo počevši otac arhimandrit Luka Anić nama rekao na polasku, da će Gospod uvek biti da nauči i pouči. Jer u tim momentima vi nemate ni mamu, ni tatu, ni oca Dragije, ni oca Ljubivoja, ni vladiku Davida, ni patrijarha, ni mitropolita da vi pitate šta sad u tom trenutku da radite. Prosto ste tu ispred naroda i morate nešto da uradite, da sačuvate ono što je pravoslavno i veru, a da ne oterate te ljudi od crkve. I eto, Božje nadahnuće su dolazila i često se to stvarno dešavalo, da Gospod direktno pouči i nauči, kao što kaže današnje evanđelje, gde Gospod kaže
kaže, hodite svi vi natovareni, popričite meni. I on kaže, ja sam krotak i smiren srcem. I kaže, naučite se od mene. I uzmite, kaže, jaram svoj na, moj na sebe. Jer, kaže, jaram je moj blag. Krotki i smireni srcem. Znači sve ono što smo pričali sinoć, da treba čovjek da uđe u klijet svoj, da se obrati Gospodu i onda Gospod mu u tom trenutku pomaže i daje u svim, svim segmentima i svim situacijama života. Tako isto i imali smo razne situacije, su ljudi puno bili bolesni, tamo raznih nekih bolesti, i da mene pitaju šta da radimo. Sad, tu ne postoje molitve prevedene na španski jezik, ove molitve koje mi čitamo za zdravlje. Ne postoje nikakve molitve, postoje neki molitvenici koji su Rusi preveli i Sirici, a sad taj moj rođak Stefan Jovanović prevodi polako i druge. Preveden je jedan deo Ohridskog prologa na španski jezik, sad su mnogo lakše situacije. Čak i ti ljudi su zainteresovani da uče srpski, pa i oni sad bolje razumevaju i shvataju i učestvuju. Ali tada u tom trenutku jedino što su mogli jeste da se moli na brojanici. I pitaju mene neke žene šta da radimo, kaže, ta Hristina je nešto bolesna. Ja kažem njima, da se vi molite Svetoj Petki na brojanici. A brojanice sam pravio, i ponela je Nataša konac, puno tih tog konca, ja sam pravio brojanice i tako delio okolo. I ona je pomagala, jer ona je bukvalno došla mjesec dana posle mene, ja sam snimio situaciju, video sam koje slave ljudi slave. Tu smo imali našu Milenu i Nešu iz Kruševca koji rade ikone, kaširaju te ikone, ja sam ih zamolio da oni odštampaju samo na papiru nama te ikone. Oni su poslali po Nataši puno tih ikona, tako da su svi oni u dva mjeseca dobili ikonu Gospoda, ikonu Presne Bogorodice, ikonu svoje krsne slave i stavili na zid. To je napravili jedan mali oltar pravoslavni u njihovim kućama. I kažem ja njima, molite se, kažem, Svete Petke, Santa Petka, orar Dios por Kristina, por nosotros. I one žene budu vrlo poslušne, smirene i krotke srcem kao što Gospod nas poziva. I one tako moleći se, otprilike za 10-15 dana, zovu me i kaže, Padre se fue, šta se se fue, nestalo. Kaže, nestalo, šta je nestalo, kaže, nema bolesti više. To nije bio samo jedan primjer, bilo je više, puno takvih primjera. Ima još puno priča. I Sveti Vasilije pomogao ikonice koje ste podelili. Da, Sveti Vasilije, evo, ovo je da kažem jedna od... Ispričat ću vam dve priče, postoji puno priča, ali ove su najzanimljivije. Evo, za neke mlade ljude, jedna priča kako se postaje gradonačelnik grada. Kako ćete postanete gradonačelnici grada? Tamo među tim našim Gvozdenovićima, u Venadu, Tuertu i Arijesu, to su dva grada udaljena jedno od drugog 60 km, u Venadu, Tuertu je bila sagrađena crkva Svetog Arhangela Mihajla, tu sam ja služio. To je ona priča gdje sam ja molio njih da ofarbaju crku, pa su tek uradili za 2,5-3 mjeseca. U Venadu, u Arijesu, jedan ogranak te familije Gvozdenović živi u Arijesu, to je mali gradić, manji gradić. Pa, da kažemo, pa nije puno manji od Krušice. I tu ja vidim jednog mladića koji živi na farmi, vrlo načitanog, velikog Srbina, čiji je deda bio guslar Jovan Gvozdenović. Ja mogu da vam pokažem
tu pesmu koju je on napisao i spevao uz gusle o svojoj porodici, pisana na španskom jeziku, gde se dva L čita kao lj. Ja vidim tog mladića i on meni, ja pitam šta vi radite, pa kaže mi ovde na farmi uzgojamo stoku i tako i prodajemo tu, to meso i to. Reko, Matija, ti si baš ovako načitan, on je znao i o kosovskom boju, on je znao puno istoriji i našeg naroda i sve. Reko, što se ti, Matija, ne baviš politikom? Nama od Srba, reko, ovde trebaju političari. I imamo mi političare, na primjer u provinciji i severnoj provinciji Mačagaj, i postoji jedan čovjek koji se, Kapetanić, koji je glavni u toj provinciji, koji je čak i u parlamentu njihovom, čak bio u mnogim vladama. Isto iz te Madariage neki ljudi su u politici, ali u tom delu Argentine niko se ne bavi politikom, većinom se bave stočarstvom i poljoprivredom. Ja kažem njemu, ti si stvarno meni načitan. Pa kažeš, šta ja da radim? Ja njemu kažem, evo ti ikonica, a svi veruju u Svetog Vasilija. Jer otprilike pre 40 godina je tu bio neki sveštenik koji je njima podelio ikone Svetog Vasilija i oni su od svojih predaka čuli o Svetom Vasiliju. Svi veruju u Svetog Vasilija. Osluško slavom i milost. I ja njemu kažem, pa ti se moli, rekao, Svetom Vasiliju i on nek te nauči. I da mu jednu ikonicu, ovako, džepnu, malo veću, i jednu manju ovakvu ikonicu Svetog Vasilija. To je bio blagoslov manastira Ostru, kad smo mi kretali. Otac Pavle, iguman tadašnji manastira Ostru, je meni dao puno tih ikona da delimo u misiji. I kaže on, ja kažem njemu to, i odem ja iz Argentine, ne znajući šta se dešava, i on posle neke godine postane gradonačelnik tog grada. I čujemo se mi, ja kažem, čestitam, svaka čast, kako si uspeo? Pa kaže onako, kako si mi rekao? Kaže, bio je tu gradonačelnik tog grada 20 i više godina neki čovek koga niko nikada nije mogao da pobedi. A Matija ga pobedio sa 80-20%. E sad, zamislite situaciju tamo, taj čovek koji je na vlasti, koji ima sve mehanizme vlasti i koji i ti 20% je diskutabilno da li osvojio, bude pobeđeno sa 80-20% od jednog, eto, mladića, punog energije, sa lepom pričom o jedinstvu, o ljubavi, o zajednici, pravoslavnu Srbinu. Kako ćete saznati o njemu? Kada su bile ove litije u Crnoj Gori, on je bio jedan od onih naših ljudi koji su političara i poznatih ljudi u svetu koji su stali na stranu litija u Crnoj Gori. I možete na YouTube-u da vidite Matija Gozdenović, gradonačelnik Arijasa. I kaže on, izađem ja na duel televizijski sa tim čovekom. A kaže, kako sam počeo da se kandidujem, ja sam krenuo svako jutro molitve da Oče naš, i kaže, onu bogojavinsku vodu, kaže, Oče što si ti osveštao sve vremeno, ja popijem i umijem se. I pomolim se Svetom Vasiliju. I izašao je na duel sa njim i u desnoj ruci je držao tu malu ikonicu Svetog Vasilija, a u levom džepu ovde kod srca držao je tu malo veću, u košulji je sedao. I kaže, kako ja pričam, ja kažu, u toku duela, ja ovako ljubim moju desnu ruku i sve ovako pokazujem. I kako ja, kaže, ovako pokazujem, tako on prestane da priča. I kaže, on počinje nešto da priča, ja se pomolim Svetom Vasiliju i on se zbuni, kaže, u toku te priče. I taj duel je toliko uticao na taj narod tamo, da su oni njega, evo već je drugi mandat tamo, da će Bog da sad ide, da on je predstavnik i u toj provinciji Kordoba, imaju oni kao neki parlament, pa da će Bog da se kandiduje više, a ja sam ga molio da bude uporan pa da stigne i do parlamenta, da bude čak i narodni poslanik, kao što bi rekli. Eto, slušao on.
da kažemo tako. I dalje smo u kontaktu, tamo su drugi sveštenici, mnogo fini, mladi, misionari na toj parohiji. I eto, taj narod okupljaju oko tog hrama Svetog Arhangela Mihajla. To je inače krsna slava te porodice Vozdenović. Desilo se prošle godine da se jedan od tih stric Matin upokoji baš na svoju krsnu slavu, što je opet i neko čudo Božje da je to Sveti Arhangel Mihajlo uzme njega baš na svoju na krsnu slavu. To je opet neki pokazatelj koliko su ti ljudi tamo ugodni Bogu da im se dešavaju takve stvari. I dešava se ti ljudi koji su se tamo upokojili, da su se većinu, to je li bilo i na Vidovdan, na Svetog Iliju i tako. Mislim, to nisu pokazati, to su pokazali za nas, da su eto njihovi životi bili bogugodni. Koliko god su oni se trudili kroz ovaj period da sačuvaju svoju pravoslavnu veru. Ima i druga priča, ne znam da li je da je pričamo, ta druga priča je još zanimljivija i odnosi se na jednu ženu koju sam ja sreo taj prvi mesec kad sam bio u Argentini, jer ja sam putovao iz Buenos Airesa do tog bogoslužbenog mesta 7 sati autobusom. I mogu da kažem da su njihovi autobusi kao vrlo pogodni za ta duga putovanja. Možete da spustite sedište i jedan prednji deo, tako da vi možete bukvalno u ležećem položaju da putujete, da spavate. Opremljeni su sa toaletom, možete uzmete kafu i čaj. Nekad vam podele i neki sendvič, zavisi od mesta putovanja. Ali su, kako bi to Englezi rekli, long distance ti autobusi. Znači, baš pripremljeni, to nema kod nas, ne znam, možda ima, ali ja nisam viđao. I na tom putovanju krenem, ja još nisam znao španski, razumeo sam neku reč i ispred mene, pošto sam uvijek putao ovako, kako sam naučio od mojih sveštenika, od naših sveštenika iz Lazarice, da uvijek budemo u mantijama i da eto, tako svedočimo Hrista. Ona je mene prepoznala, videla je da sam kao sveštenik, nije znala samo koje crkve, videla je da nisam rimokatolički, ali da sam neki drugi sveštenik, i okretila se prema meni, sedla je sa čerkicom svojom i pokazivala svoga oca Kabažerosa, to je konjanika, koji eto stoji na nekom konju, bukvalno stoji i drži jednu statu Bogorodice. Jer oni u Argentini imaju jedan manastir u blizini Buenos Airesa posvećen toj statui Majke Božje, zove se Virgen de Luján, znači Majka Božja od Lugana. I dešava se na taj, a slavi se isto kao naš pokrov Presvete Bogorodice, zanimljivo, 14. oktobra. I dešava se da iz svih krajeva Argentine kreću litije, sad ako je južna Argentina, Patagonija, krenu litije više meseci unazad, i sad kreću litije, oni nose tu statu iz raznih krajeva Argentine pešaka, od mesta do mesta, i onda preuzimaju drugi kao neka štafeta, ali u stvari nosi te statue Majke Božje. I i 14. svi stižu iz svih delova Argentine, skupljaju se tu na molitvu, bukvalno 13. na 14. kao mi što imamo ovde u pokrovu Presvete Bogorodice u Đunestu, kad čitave noći su bogosluženja u ponoć akata, iskad se, čini mi se, posle Ostroga najviše ljudi skupe, i sad možda i Tumana, najviše ljudi skupe na jednom mestu na molitvi, to je naš manastir ovde u Đunisu, Presvete Bogorodice, i taj čovjek na tom konju se nalazi na, drži tu neku statu Majke Božje, i ta žena meni nešto priča, ja se nju ne razumem. Jedino što sam mogu, ja sam joj dao
San Vasilija, ikonicu, rekao da je to svetac iz Crne Gore, srpski svetac Crne Gore, i ona je to primila, poljubila, stavila u džep, i posle jedno dva meseca dešava se ova priča, vrlo zanimljiva. Dešava se da kako u jednom gradiću ispred Venada Tuerta, da je crkva, gde živi jedna porodica Simonović, to je opet zanimljiva priča sa tu porodicu Simonović, koji su jedan deo familije sačuvao pravoslavlje, jer je jedna jedna žena, Emilija, iz porodice Gvozdenović se udala među te Simonoviće, Milenka Emilija, i ovaj, ona je tako, to je tetka tom Matiji koji je gradonačelnik, i ovaj, i ona je tu taj deo svoje familije sačuvala, sačuvao pravoslavlje. Naravno, posle toga se ja pojavio, mnogi su njih primili pravoslavlje, čak jedno dete nosi ima Isailo. Divno. I sad se dešava se, ja u toj, u toj kući kod Marije Lize Simonović služim svetu liturgiju na njihovom tom stolu kuhinskom, i okrećem se i kažem mir svima, la paz con todos, i vidim ženu poznatog lika, stoji među tih 30-ak tu naših ljudi. Drugi put kad sam se već okretao, vidim žena plače. Sve nisam uopšte mogao da povežem koja je ta žena, ali posle liturgije smo mi razjasnili ko je ona, i ona mi kaže ovu priču. Već sam tad poznavao, evo naš hram Svetih Arhangela se tu polako gradi, a mi imamo sve te arhangele u Argentini, eto, u tom Venado Tuertu. I ona priča priču, sad sam ja već razumeo da je njen otac, koga je ona meni pokazivala, izvršio samoubistvo u toj kući gde ona živi sa svojom porodicom, i da je ona se nosila istom tom mišlju, ta negativna sila koja se koja je bila napala njenog oca, sad je krenula da napadne nju, da razori porodicu. To je bio moment kad mi ona pokazivala to u autobusu, kad sam ja njoj dao ikonicu Svetog Vasilija. Ona je to stavila negde kod sebe, molila se Svetom Vasiliju, ali priča stoji ovako. Domaćin te kuće, Emilio Simonović, ja njemu dam otprilike jedno 30-ak tih ikonica Svetog Vasilija, i on podeli svojim prijateljima. Među tim svojim prijateljima podeli jednom Hrvatu koji je otprilike 40 km grad udaljen od tog kolona gde je porodica Simonović, a 40 km u drugoj pravcu udaljeno od tog grada gde ta žena živi. Jer je ona izašla bukvalno jedno 80 km kad smo se tad vozili pre mene. I pošto je ona tražila neki lek u svom gradu, nije mogla da nađe, ona je morala da ide u taj grad i došla u tu apoteku i videla pored kase ikonicu Svetog Vasilija. I taj čovjek stavio pored kase ikonicu Svetog Vasilija. I pitala, odakle vama ova ikonica? Kaže, to mi je dao moj prijatelj Emilio Simonović iz, evo, oca Sergija, Emilio Simonović iz Kolona. Kaže, kod njega dolazi jedan srpski sveštenik. Molim vas, povežite me sa njime, ja moram da vidim tog sveštenika. I ta žena meni priča tu priču. Ja, normalno, pouka je bila da to nikako ne uradi. Ona se tu ispovedi i krene da dolazi na svete liturgije. Među vremenu postane i pravoslavna i reši se taj njihov problem. Opet zapaljujući čudu Svetog Vasilija, ostruškom slavom i milosti. Da li i ova naša priča, oče, jeste na neki način građenje hrama? Pa naravno da jeste, jer mi smo kao ljudi nosioci Duha Svetoga. I glavni hram je u nama. I trud na izgradnji hrama u drugim ljudima jeste naša misija, celokupnog našeg naroda. Ne samo mene kao pojedinca, jer ja
kao pojedinac sam, da kažemo, jedno zrno u celokupnoj toj priči i ja iza sebe vučem blagoslove i molitve svih naših sveštenika ovde iz Lazarice i Kruševca i okoline i blagoslove i molitve naših predaka, moje porodice i svih pravoslavnih Srba ovde iz Kruševca i okoline i porodice iz Aleksandrovačkog kraja, odakle su moji iz Crne Gore preko Kosova došli, sad celokupna ta linija do eto Vučaka ovde jeste u stvari izgradnja svih nas, izgradnja jednog velikog hrama tela Hristova. Divno. A izgradnja hrama u Botsvani, kako ste krenuli tu priču da se desilo čudo, ne tako? Gotovo ćemo sesti li ovde. Da, kao što smo počeli juče, pa da se Bog da se sledeći put opet vidimo u hramu. Evo, pored crkve Svetog Dimitrija i Svetog Georgija, da ispričamo priču o gradnji hrama u Botsvani. Kao što sam juče rekao, odlazak u Južnu Afriku i ta susret sa tim ljudima i tom situacijom dole prvih par godina je bukvalno bila blokirala mene za obilazak nekih drugih destinacija u Africi koje pripadaju moje parohiji, jer da kažem, moje parohije pripadaju skoro celokupna teritorija afričkog kontinenta. To je jedina parohija, samo su, da kažem, za Severnu Afriku bliži sveštenici Srbije, da kažem, nego ja. I dešava se negde otprilike 2016. godine, bio je jun mesec, da dobijem poziv od tih Srba iz Botsvane, da ih posetim i da eto malo ih okupim oko svete čaše, oko svete liturgije. Odlazim tamo, vidim jedno udruženje Srba, jednu zdravu zajednicu, punu dečice, u njihovom tu udruženju, jednom malom shopping centru, mi služimo svetu liturgiju, budu skoro svi pričešćeni i mi tu sedimo na nekoj zakusci, pričamo, ja odlazim tamo gde su me smestili u hotel, otprilike jedno 4-5 sati nakon toga, zove me recepcionar i kaže, oče, došli su neki vaši Srbi da vas vide, dođite, siđite da ih vidite. I ja silazim i vidim njih, otprilike jedno 15-20 njih koji su se skupili i vidim nešto vrlo neobično u njima, vidim tu jednu krotost i smirenost koju je to Gospod danas nam pomenuo u Svetom Evanđelju, kaže, ugledajte se na mene jer sam ja krotak i smiren srce. I vidim tu krotkost i smirenost u tim ljudima koji su veliki biznismeni, ljudi puni nekih, pune snage, entuzijazma, svi onako krotki i smireni, gledaju mene i tihim glasom kaže, oče, hajdemo da sednemo, hoćemo nešto da popričamo sa vama. Tako neka je blagosloveno. I seli smo tamo u tom hotelu, u nekom restoranu i čutim ja, čute oni. I tako otprilike par minuta gledamo se, ja vidim u njima sasvim druge likove od onih od jutros, koji su bili pre svete liturgije. Kažu oni, oče, mi smo, kaže, nešto osetili. Čitav dan, kaže, mi se zovemo telefonom i kažemo da nikad se lepše u životu nismo osetili, nego u toku i nakon ove svete liturgije. I ono što se desilo sa nama na ličnom planu, jeste da smo mi za, evo, koliko to kaže, otprilike 5-6 sati od te liturgije, izrešavali mnoge naše kućne i životne, poslovne probleme. I onda počinju da pričaju. Jedan kaže, ja sam neki ugovor potpisao, nikako nije mogao da se realizuje, danas se realizuo. Drugi kaže, ja sam trebao negde da putujem, nikada nisam mogao da putujem, danas sam dobio kartu. Treći kaže, imao sam problema sa kućom, danas se sve to rešilo. I tako oni redom pričaju te stvari što im se desilo i oni su sebe čitav dan zvali telefonima šta da rade, šta je to što im se desilo. A desilo im se ono što kaže Gospod i sveštenik, što kaže na svetoj liturgiji, kaže, u miru iziđimo iz svetog hrama.
Oni su tako krotki i smireni da svete liturgije izašli u neki mir. I onda kroz taj mir koji smo juče pomenuli koliko je bitan, jer ovde u Srbiji je sve nešto ubrzano, a mi trebamo da se smirimo i da se ugledamo na Gospoda, da budemo krotki i smireni u srcem. I onda kad budemo krotki i smireni srcem, onda će i naš um da se smiri. Onda ćemo da vidimo da su mnogi naši problemi rešeni i da će se rešiti sami od sebe, a ne da ih nekim našim naporom. I vidjet ćemo u stvari da mnogi problemi nemamo, nego da su to sve neke naše vizije, nažalost, ubačene u našu glavu od neke negativne sile, koja svakog nas ometa na našim putevima. Tako da su ti ljudi pričali tu njihovu priču i ja onako zadivljam, kažem slava Bogu za sve. Još smo tu malo posedili i oni kažu: Oče, mi smo nešto rešili. Rekao, šta ste rešili? Rešili smo, kaže, da sazidamo crkvu. Od jedne liturgije do čitavog tog njihovog doživljaja i priče za taj dan, oni su rešili da sazidaju crkvu. Ja kažem, neka je blagosloveno, ustali smo svi, pomolili smo se Bogu u tom momentu i nazdravili. Naručili piće, nazdravili i oni meni kažu: Oče, sutra bi volili tebe ujutro da odvedemo negde. A ja sam dobio neki osjećaj da bi oni mene možda odveli da vidim to mesto gde možda crkvu hoće da naprave. Pa im kažem: Ajte, molim vas, ponesite, reko, tri štapa. Dva, reko, veliko, ovoliko, a treći manji i jednu selotep traku. I ujutru dolaze po mene, vode me tamo na neki plac i kaže: Evo, mi bismo ovde napravili crkvu. A ja kažem: Slava Bogu, neka je blagosloveno. Reku: Gde su oni štapovi? Kažu: U kolima. Donesite, reku. I ja uzimam jedan duži i kraći štap, uzimam selotep traku i motam i pravim krst. Kaže: Mi smo se svi, Oče, pitali zašto će ti treći štap? Zašto, kaže, tražiš tri štapa? Pa reku: Da ne biste vi shvatili šta je moja namera bila, da se napravi krst. E, onda je postao problem kako ćemo pobosti taj krst, jer je to početak pustinje Kalahari, peskovita zemlja, gotovo pretvorena u kamen, onda su svi doneli vode iz svojih auta, nekako smo taj krst upričvrstili i stavili, pomolili smo se Bogu iz srca da Gospod blagoslovi taj naš plan, pocelivali svi taj krst i otišli svojim kućama. To je znači jun mesec 2016. godine. Crkvu je osvetio njegova svetost patrijarh srpski, gospodin Irinej, vladika Jovan Šumadijski je bio tu prisutan, otac Dragi, otac Ambrosije, naši kruševljani, Vesić, i oni su došli tad u delegaciji u prvoj poseti srpskog patrijarha afričkom kontinentu i na Sveta Petku 2018. su osveštili taj hram. Šta je zanimljivo? Svetog Save. Da. Jer šta je zanimljivo što se tiče tog hrama? Želja tih ljudi jeste bila da hram bude posvećen Svetom Nikoli. I tako smo mi stavili kamen temeljac. Arhijepiskop Johannesburga i pretorije, gospodin Damaskin, koji je bio administrator eparhije za Botsvanu i jedan deo Južne Afrike, severni deo Južne Afrike uz Botsvanu, uz njegovu pomoć, naravno kroz sve blagoslove koje smo prošli od našeg i aleksandrijskog patrijarha, stavili smo kamen temeljac i bilo je velika svečanost. Desila se 15 dana nakon proslave 50-godišnjice državnosti Botsvane, jer oni su državnost dobili pre 54 godine. Znači, bukvalno 15 dana nakon toga mi stavljamo kamen temeljac za prvi pravoslavni hram na tlu Botsvane, a drugi srpski hram na tlu afričkog kontinenta. I to je bilo 2016. godine. Nakon toga misao naša je krenula putem da bi možda bilo pametno da hram uvek ipak bude posvećen nekom od srpskih svetitelja. I
Razmišljali smo da to bude ili Svetom Vasiliju Osučkom ili Svetom Savi. I onda evo još jedno čudo da ispričamo šta se desilo. 2018. godine, baš na dan Svetog Save, a ti ljudi, verujte mi, uopšte ne znaju koji su praznici i kada su praznici, oni su izveli buldožere da ravnaju teren. I zovu me i ja vidim na video kolu, kaže, oče kiša, opet ona priča iz Argentine. Oče kiša, i to nije bila kiša, to je bio ogroman pljusak, to je bila poplava tu na terenu. Postoji negde video, snimak, možda mogu da ga nađem, pa da prikažete, ali iako ne nađem, priča je dovoljno jaka. I kažu, oče kaže, kiša u Gaberonu nije pala godinu dana i dva meseca. Kaže, i evo danas, na današnji dan kad smo izveli, kaže, ove buldožere i bagere da ravnamo teren, počela je kiša. Prva kiša posle godinu dana i dva meseca. Ja kažem, da li vi znate ko je danas dan? Kaže, ne znamo. Pa rekao, danas je Sveti Sava srpski. I oni tamo, to je bila, oni onoj kiši plaču i raduju se, ja iz Johannesburga isto tako. I to je bio samo znak da taj hram treba da bude ipak posvećen Svetom Savi srpskom. I onda smo prilikom osvećenja stavili drugu povelju u zidine tog hrama, gde piše da je hram posvećen Svetom Savi srpskom, kaže blaženopočevši patrijarh Irinej, da mu se slična situacija desila prilikom izgradnje hrama u Nišu, sabornog hrama u Nišu, da je, kaže, isto temelj bio za jednu crkvu, a da je crkva posvećena posle drugom prazniku. Verujemo da se blaženopočevši patrijarh Irinej sada raduje vašoj divnoj priči. Više misli u jednom trenutku i još nekoliko pitanja pre nego što završimo današnji razgovor, kao nastavak jučerašnjeg i neka traje u večnosti. Koliko ima Srba i koliko se trude, pomenuli ste juče da desetine i desetine kilometara pređu da bi došli na liturgiju, ali ne samo Srbi. Čime ih privlačite, koliko je hramova, ko je baš uslovno rečeno pretpostavljeni u hramu, kako u vezu imate sa našim Kruševljanima, sa patrijarhom, kako to funkcioniše? Hvala na tom pitanju. Ispričat ću još jednu priču. Uspeli smo isto te 2016. godine da okupimo i naše ljude u Cape Townu. Zahvaljujući jednoj divnoj porodici Vasiljević, koja spada u jednu od najbogatijih srpskih porodica u svetu. Ne samo da su bogati materijalno, nego bogati su i duhovno i imaju desetoro dece. Ta familija, oni svoju decu uče da deca trebaju isključivo da se venčavaju sa Srbima. Iako su deca rođena svuda po svetu, u Južnoafričkoj republici, oni se venčavaju sa Srbima. I prva njihova ćerka, zanimljivo je, udala se za jednog čoveka iz Argentine. Priča je bila zanimljiva, evo ispričat ću nju, pa ću da se vratim na ovo pitanje vaše, da kada je ona završila fakultet, došao je neki njihovi prijatelji i rekli da postoji jedan čovek u Argentini, doktor Zubar, i da je on iz jedne poznate srpske porodice, i da bi bilo lepo možda eto da upoznaju svoju ćerku. I oni kažu svoj ćerci, kaže, ćerko, pa kaže, pošto si diplomirala i sve ovo lepo završila, kaže, vodimo te, kaže, na putovanje u Buenos Aires. I oni tamo odu, upoznaju, znači, decu, taj Steva dođe kod njih, već treći put je bila svadba. Eto je. Oni sada žive u Trebinju, Hercegovini, imaju osmoro dece. I to su blagoslovi Svetog Vasilija Osmorskog, slava mu njemu. Pitanje jeste koliko Srba živi u Južnoafričkoj republici, kao što napomenu u Botsvani 200-tinak Srba, okupljen je oko tog udruženja Srba iz Botsvane. I vrlo zanimljivo da ti Srbi, koliko god se dešavaju kod njih neki sukobi, nekako mi smo skloni tim stvarima,
oni se okupljaju i sad su i napravili pomoćne prostorije pored tog hrama i to sve se lepo izgleda i nadam se da će sadašnji patrijarh imati prilike i doći do svešta te prostorije tog udruženja i da nas poseti isto u Južnoj Africi. U Cape Townu isto otprilike 200-300 maksimalno Srba živi. Okupljeni prvo oko kola srpskih sestara Sveta Petka, a kasnije je osnovana i škola Sveti Sava i udruženje Srba Sveti Vasilije Ostroški. Sada će biti prilike da mi sagradimo neki hram i se molimo Bogu i nadamo se da ćemo i to uspeti u Cape Townu. Kome će biti posvećen, da li Sveta Petka i Sveta Vasilije Ostroški, mi se tu još uvek lomimo. Vidjet ćemo šta svetitelji kaže. Mi bismo volili da bude i jedan i drugi tu. Pa tako će i biti. Da. Koliko imate hramova, oče? I izvinite ako vas prekidam, osim Svetog Tome, koji baš verujem centralni hram, da. I Svetog Save, koliko još crkava imate? To su za sada jedina mesta na koji se služi na srpskom jeziku. Mm-hmm. Inače, Grka ima puno, sa Johannesburgom i okolinom. Arhijepiskopije Johannesburga i Pretorija ima oko 20 hramova. Tu postoji u Johannesburgu još i Ruska crkva, Rumunska i evo sad do kraja godine bit će završena Bugarska crkva, iako oni imaju sveštenika koji je već 20 godina dole, tek su sad ove godine uspeli da, eto, i zbog korone i zbog svega uspeli da završe njihov hram i nadam se da će do kraja godine da organizuju osvećenje tog hrama. Mi svi lepo funkcionišemo, međusobno se pomažemo, arhijepiskop je Damaskin, je pravi pastir svojim ovcama, nama svima dole, čovjek pun ljubavi, pun krotosti i smirenosti, za sve ima rešenje, a to rešenje jeste ljubav Božja. I kod njega nikada ne možete da dođete da se ne raspoložite. Ono što je lepo jeste da on strašno voli srpsku gibanicu. I uvek kad dođe u srpsku crkvu, to mora kod njega specijalno da bude pripremljena gibanica i mi smo se organizovali kao porodica da, eto, jednomesečno odnesemo za doručak vladiki gibanicu srpsku i on to uživa u tome. Moli se za nas i kad smo imali najveći problema, on je čak izdao i svojim svešnicima jedan proglas i rekao im da se oni mole za oca Isaila, njegovu suprugu i za našu parohiju, da izdržimo sva ta, da kažemo, iskušenja kojima smo bili napadnuti sa svih strana, sa političkih, sa duhovnih, sa raznih strana. I oni su u svemu tome bili vrlo svesni. Razna pisma su dolazila kod njih usmerena, oni su naravno sve to odbijali, su videli da naša zajednica funkcioniše onako kako treba i kako se njima sviđa. Čak u nekom momentu i kad sam ja hteo da odem odozdo, mene je vladik, arhijepiskop Damaskin zamolio i rekao, kaže, oče, molim to stani, jer, kaže, ovo što se dešava sa stolom, to se dešavalo sa skoro svim sveštenicima, izdrži, eto, zbog nas da bismo malo uredili to što se tu dešava. I eto, njegovim blagoslovom, isto mišljenje je bio patrijarh Irinej. I on je rekao, pa čoče i mene napadaju, pa šta sad? Eto, da se molimo Bogu, pa kako Bog da. Slava Bogu, taj period je iza nas. Imamo uvek nekih pokušaja ometanja, nažalost, jer ona nečista sila se nikad ne smiruje, ima svoje sluge, nesvesne sluge, ljudi nisu ni svesni kome služe i šta rade. Ali eto, trudimo se, znači, da okupimo naš narod. I što se tiče Johannesburga, po statistici ambasade naše, tu postoji, kaže, 10.000 Srba u Južnoj Africi. Ali i naše iskustvo i sadašnjeg ambasadora govori da su to 10.000 Srba koji su ulazili i izlazili iz Južnoafričke republike, negde registrovanih. Po mom nekoj proceni, oko Johannesburga tu možda do 2.500 sa čitavim
u čitavoj Južnoj Africi, eto sa Botsvanom, Zambijom, Zimbabveom, Namibijom, da kažemo tu maksimalno do 5000 Srba. Mi ih pozdravljamo iz carskog grada Kruševca, gde god da su, svi naši Srbi, svi naši prijatelji, pa pozdravljamo sve ljude dobre volje, malo manje, ali svakako i njih i one druge, mada teško da one gledaju ovakve emisije, ali svakako sa željom da se i oni pridruže i da vide ovu lepotu. Zaključujem oče isto da bi bilo dobro da imamo ne samo veronauku, koja se podrazumeva, koja je deo života i kulture i stila u svakom pogledu, ne samo za decu, nego i za roditelje, i da bi bilo jako lepo da obnovimo, evo tu su pričali malo pre neki roditelji, dok smo čekali da vi završite vaše obaveze i telefonom, vi znate već kako molitveno, da mi tu ne primetimo da sve teče kako valja, da možemo da otpešačimo i da snimamo uređajima koji možda i nisu onoliko savremeni koliko bi mi želeli, kako bi priča stigla do svih. Dakle, roditelji su se setili naših vaših emisija Sutra je nedelja, rekli su da je to blagoslov crkve, pamte da ste vi sve dali tada i da dajete đacima, te ako hoćete da obnovimo opet, makar kad imate vremena, zajedno sa vašim časopisima koje divno uređujete, eto ponekad da darujemo sve naše gledaoce Svetosavske bašte, da budete sa nama i da opet imamo Sutra je nedelja. Pa mogu da kažem lep predlog. Budi puno lepih uspomena iz tog nekog perioda početaka veronauke. Nadam se da po onome što smo juče rekli da ćemo uspeti da veronauka bude obavezan predmet u svim školama. Naravno i za odrasle. Mi imamo tu srpsku školu na prostoru naše crkvene opštine pri našem hramu. Imamo, znači, školu koja drži časove subotom i školu koja drži časove nedeljom, nedeljna škola za roditelje i decu koje dolaze na bogosluženja. I ono što je lepo, što sam ja video iz Severne Amerike, gde su naše parohije u rasijanju mnogo lepo organizovane, jeste da se sve vezuje za taj nedeljni dan. Da se religiozno, kulturološke, tradicionalne aktivnosti, sportske naravno aktivnosti, vežu za nedeljni dan, da ljudi dođu na sveto bogosluženje, da svoju decu ostave tamo sa učiteljicom u školi, da oni budu na svetoj liturgiji, da ta dečica iz škole dođu pred pričašće i pričeste se, da posle toga svi odemo u crkvenu salu na jednu trpezu ljubavi, da dok mi, eto, ručavamo i družimo se, naša deca posle tog ručka odu na čas folklora, na čas glume, na čas recitala, i ono što pokazuju primjeri iz Severne Amerike, Australije i sve više dole iz Johannesburga, da ljudi žive za taj nedeljni dan, kada će se videti sa svojim prijateljima, kada će pričati svoj jezik, kada će osetiti atmosferu Srbije i srpskih zemalja tu, na tom parčetu zemlje oko našeg hrama i oko naših hramova u rasejanju. I zato smo mi pastiri srpskog naroda na tim prostorima i poslati da, eto, okupljamo naše stado. Ja često volim da kažem njima, znate, ne možemo uporediti, ali možemo dati neki primer da je crkva kao neka organizacija, da imate sad nekog menadžera koji ima zadatak da sve vaše karaktere, koji su različiti i vrlo nekad čudni, postavi za jedan sto. Ali vi morate svi da imate poverenje u tog menadžera. Da mu verujete. Ne njemu, nego da verujete onome iznad svih nas. I reči koji taj menadžer vama upućuje, a to je sveštenik. I sveštenik je ne samo duhovni pastir, nego pastir izgubljenim ovcama doma srpskoga, odnosno doma Izraeljevoga, koji je tu i
učitelj istorije, učitelj tradicije i nekako zna da te sve stvari sklopi, jer smo mi to sve učili kako i šta i ne samo učili po školama, nego učili smo iz primjera naših velikih duhovnika i sveštenika, opet da pomenem lazaričkih i sve kruševačkih i sve pravoslavnih, naučili smo kako da menadžerski postavimo sve te ljude za jedan sto, da oni služe Gospodu Bogu našem, da služe i našem narodu. I zato je bitno to okupljanje, da se ne rasejemo u neke druge narode, da nestanemo, nego da je to okupljeni oko naših hramova i u rasejanju, a i ovdje u Srbiji, pokažemo ono što su naši preci nama ostavili, to jedinstvo i zajedništvo u Gospodu našem Isusu Hristu i u Svetom Savi i Svetosavlju, koji nam je ostavio ovako divnu tradiciju koju evo mi do dan danas očuvasmo i da prenesemo na buduća pokolenja. Kroz veronauku, kroz nauku o ljubavi, nauku o jedinstvu, nauku jedinstvu u Hristu i oko Hrista. Hvala vam, oče Isailo. Da li ste i vi primetili da je ovo bila jedna mala litija ili ste možda izmolili oko budućeg hrama i da smo sve vreme bili praćeni izuzetnim miomirisima? Prosto se osjetio divan miris, ja ne znam da li je to hilandarski tamjan, Bog zna. Evo i sad se osjeća naš neki miris. Ja ne znam da li je ovo cveće, ali bukvalno ono što smo u crkvi imali, eto, to je sad i među nama. Da li to dolazi iz ove naše male lovčinske kapele koje evo vrhuni ovde na Bagdali i podsjeća nas šta je naš zadatak i šta je mitropolit volao da blaženo počeši da mi Srbi napravimo, učinimo da vratimo našu kapelu tamo na Lovćin, da je mesto i da mnoge stvari još tu promenimo, one što možemo, a možemo puno. I hoću da kažem možda na kraju ovog razgovora, a nadamo se da ćemo se družiti i nekim drugim prilikama i da nas posjetite vi dole u Južnoj Africi, da vidite kako mi to živimo. Hoću da podsjetim da naš narod srpski ima jednu izuzetnu ulogu u istoriji. Očuvanja pravoslavlja i očuvanja pravog hrišćanstva. I u ovom periodu u kome živimo, da vidimo sad da se desio neki sukob između naših braća Rusa i Grka u tom pravoslavlju, srpska crkva ima zadatak da to pomiri. I ni jedna druga crkva nema silu veću nego srpska i svetosavska da to odradi. I ne samo to, nego nekako kad kaže Russian Orthodox ili Ruska, tam nekako mržnja prema Rusima ne daje tom zapadu mogućnost da oni mogu da odrade tu misiju. Ali naš narod ima izuzetnu ulogu čak i da izmisionari u ovoj obezboženoj Evropi, bela demonija, koju je vladika Nikolaj prozvao još pre koliko godina. Zamislite kad je on tada, između dva svjetska rata, video da je Evropa bela demonija. Kako je tek ona sad? Kako je ona tek sad u kojem živimo? Ali mi Srbi imamo zadatak i zato moramo da stojimo smerno, da stojimo sa strahom Božijim, i da prinesemo nas, naša srca, Gospodu, da nas nauči, da priđemo iskreno, da skinemo taj jaram i teret sa nas, da uzmemo Hristov jaram, Hristov teret koji je blag i da počnemo i mi da misionarimo svud na svakom mestu. Jer mi, koliko ja vidim, mi borbu vodimo ovde kod nas i nas svi napadaju. Ajdemo mi malo da izmestimo tu borbu malo kod njih. Ja mislim na rat. Mislim na duhovnu borbu. Dajte da mi Srbi ponudimo da budemo so ovome svetu. Da budemo svetlost ovome svetu. Dajte da mi Srbi izmisionarimo u Evropi da im vratimo to pravo izvano hrišćanstvo. Kao što smo mi dole po Argentini
vratili i vraćamo. I kao što dole Grci, Rusi i Bugari, svi pravoslavni to rade, i mi Srbi radimo na afričkom kontinentu. Ajdemo mi da uđemo u tu Evropu. Ajde da ovaj naš narod koji je tamo, ja i moj bratanac živi u Nemačkoj, evo pozdravljam ga sad ovde, i šta je on uradio tamo? On je prvo naručio ovde kod naše vlade da mu se urade ikone. Pa šta će drugo da ima u kući svoje nego ikone? Pa vodi svoju decu tamo u Dizeldorfu živi, pa vozi, blizu Dizeldorfu, pa vozi svoju decu tamo u crkvu, pa okuplja se oko hrama, tamo je i vladika a Grigorije i tako. Znači, šta je naša misija? Dajte da se opravoslavimo na pravi način. Dajte da uradimo misiju, jer ta Evropa traži to. Ja imam utisak da oni nas napadaju zato što da bi njima nešto dali. Vapaj za ljubav. Vapaj za nečim. Jer oni prosto nemaju to. Dajte da isteramo tu nečistu silu iz njihovih redova na jedan pravoslavni način, da im pokažemo šta je to. Znate kako je lepo kad čuju, na primjer, muslimani i jevreji ili indici da mi postimo. Oni su zadivljeni, jer oni ne jedu uopšte meso. Pa onda muslimani kad počnu da pričaju o tom svom postu, pa kažemo, znate koliko mi puta postimo kao vi i to. Oni su i to zadivljeni, jer oni nemaju mogućnosti da vide kako mi to radimo. Nisu to ovi naši lokalni muslimani koji to imaju mogućnosti, nego su to svetski neki muslimani, pa im je drago. Pa onda jevreji kažu, mi najedemo jedan dan. I kažem, samo jedan dan, pa da vidite kako je naše trimirje, pa da vidite kako izgledaju druge stvari. Zadivljeni su ljudi, samo tim malim podvigom, a kad osete tu bliskost, a svi narodi u ovom svetu su Boži narodi, svi nose ikonu Hrista u sebi. Mi malo više nam je dato, ali trebamo da otkrijemo tu Hristovu ikonu u drugim narodima. Pozdravite vaše Srbe, naše Srbe, kad se vratite na tlo Afrike. I Srbe i druge. I sve druge, naročito one koji imaju boju čokolade. I hvala vam što nas učite da budemo ljudi i da eto dok opisujete lepotu svih tih zemalja, prosto imamo osjećaj da bismo da dodirnemo tu zemlju gde se grade ti novi hramovi. Taj osjećaj je stvarno jak, podsjeća na jedan susret sa kolegom snimateljem koji se spremao put svetu Kosova i Metohije, to je bila možda 2001. godina, dobio je zadatak da poljubi zemlju i ne samo da je uspeo u svom misionarenju tamo kao snimatelj, uradivši divnu izložbu Okovane svetinje, izložbu fotografija, već je na neki način, iako on vrlo retko bude na liturgiji, ali se trudi da radi svoj posao čestito, i da volimo jedni drugi svako na svom zadatku, nekako je izmolio da tim poljupcem dođemo i mi tu sa kamerama više puta i sa reportažama kao što je put za Prizren sa blagoslovom naše vladike Davida, onda zvona Dečana i tako redom. Tako da, hvala za tu priču o zemlji. Slava Bogu za sve i nadam se sledeći put kad budem došao ovde, da će ovaj hram biti već jedno bogoslužbeno mesto, da ćemo u njemu se okupljati, pričešćivati i postajati jedno sa Gospodom. I hvala vam na mogućnosti da kažemo eto nešto kako izgledaju da kažem Božje dela u nekim drugim zemljama u svetu, koliko smo u stvari mi bliski i jedinstveni, koliko svi nekako vapio od nas i traže od nas da im damo nešto. Ja sam jedan od slabijih izdanaka našeg sveštenstva. Mnogo kvalitetnih i pismenijih i načitanijih ljudi postoje. Nadam se da će sadašnja struktura crkve, mladi ljudi, mlad patrijarh, mlade vladike, pustiti mlade teologe u svet da se ta misija odradi kako treba. Jer kaže da pred kraj sveta reč pravoslavna biće svuda po svetu. A mislim da je to sada ovaj period. Hvala vam, Oče Isus. Sutra je stvarno nedelja i Svetosavska bašta uvek sa vama, dragi naši gledovci. Putem društvenih mreža pozdravljamo vas gde god da ste, naročito vas obojene i vas Srbe u Africi. Hvala, Oče. Bogu hvala i hvala Bogu za sve. Oh.